Thank you.
Čekajte polako. Momci, jedan je momak bravo ovo. Čekaj, čekaj. Prvo ovako. Čestitam, da smo svi tu prvo. Jesmo spali. Ali geni smo. Snimi se. Snimaj ovdje. Da snimiš njih. Control de las emociones sobre todo, pero ser contundentes, ser firmes también. Bueno, ante todo estamos muy felices por lograr este histórico triunfo para nuestro país. Ono što smo želeli to je da prođemo osminu finala i da osvojimo mesto i u tome smo uspeli. To je različan i stvarno uspeh i svaka čast ponosna na ono što smo radili. Pa naravno, ovo je stvarno velika istorija za Srbiju. Tako da stvarno mi je drago što smo možda uspjeli da stignemo poslije trenutnog osmine finala. Nadamo se da ćemo proći osmine finala, tako da idemo korak po korak. Vidjet ćemo ko je sljedeći protivnik, vidjet ćemo sve kako treba da igramo i trenirat ćemo se, trenut ćemo se u utakmicu, samo koliko nam je bitna. Kao što sam rekao, stvarno treba da se proslavi ovaj dan u Srbiji i naravno mi ovdje.